Postoji veliko interesovanje, gospodine Filipoviću, pre svega za raspored korišćenja ovog predivnog objekta u prepodnevnim satima prema sadašnjim pravilima koji je namenjen za građane. Ovaj termin nema tako veliki gužvi, ali evo vi ste svih ovih dana bili angažovani da se napravi jedan raspored, da se ovaj objekat koristi na najbolji mogući način, pre svega škole, učenici i tako dalje, sportisti. Evo da čujemo dok ste tim povodom stigli. Upravo tako, evo da kažem, prošlo je 7 dana od otvaranja bazena, svi smo jako zadovoljni, emocije su još uvijek jake i tako da kažem, sve to treba nekako da slegne kako bi znali šta i kako u budućem periodu. Nakon 7 dana rada zatvorenog bazena, eto da se pohvalim stvarno podatkom da je prodato negde oko 5000 karata, što je poprilično veliki broj, ali naravno sada treba raditi na tome da ovaj bazen živi i nadalje. Da se ne zaustavimo tu, mislim da ćemo sve to uspeti uz pomoć svih drugih ustanova, uz pomoć škola i naravno naših građana koji nadam se da će biti zadovoljni nakon ovih nedelju dana. Zbog toga smo i radili pre svega na cenama karata. Mislim da su cene karata jako popularne gledajući gradove u našem okruženju koji imaju zatvorene bazene. Za građane i sportiste da podsjetimo. Upravo tako, da podsjetim da su cene karata za odrasle 120 dinara, za decu 80 dinara, osobe sa invaliditetom i penzionere. Imamo i pakete karata, to su karte za 4 ulaska upravo za ovu drugu grupu, za penzionere, osobe sa invaliditetom i decu, 4 ulaska 200 dinara, tako da po ulasku dođe nekih 50 dinara. Za odrasle iznad 18 godina, cena tog paketa je 10 ulaska 800 dinara, tako da ulaz dođe 80 dinara. Za sve one ljubitelje koji vole da dođu svakog dana, postoji mesečne karte, za odrasle osobe 1500 dinara, a za sve one ostale 1000 dinara. E sada ste na velikom poslu da napravite raspored za učenike škole. Ja sam malo čas kada sam dolazio video učenike osnovne škole Sveti Sava koji su bili ovde. Upravo tako, znači trenutno radimo na jednom programu koje je to neko iskustvo da kažem i iz drugih gradova i neka svetska istraživanja da deca drugih razreda osnovne škola najlakše uče da plivaju. I mi naravno želimo da se njima priključimo, da našu pirotsku decu zbog onih alarmantnih podataka koje smo imali godinama unazad i gde nam je Božićna škola sa onom anketom dala pravu sliku stanja neplivača u našem gradu među decom. Upravo sada dogovaramo raspored sa školama, moram da kažem da je jako komplikovano, oduševljena su i deca, oduševljeni su i roditelji, dve osnovne škole su u jednoj smeni, dve u drugoj, morat će svake druge nedelje da se menjaju, sa njima će raditi instruktori plivanja i spasioci ovde na bazenu i sve to treba nekako sklopiti kako bi imali mogućnost da nauče da plivaju i naravno svi ostali posetioci budu zadovoljni. Mislim da će do kraja dana upravo taj raspored biti gotov, prosledit ćemo ga naravno svim medijama, naravno i vašoj medijskoj kući i mi se nadamo da će od ponedeljka krenuti taj raspored. Možda će u početku biti malo konfuzno, ali opet kažem, moramo to da radimo jer je to onaj željeni pravac kojim svi idemo da naša deca za par godina nemamo neplivača u našem gradu. Da uvek taj drugi razred osnovne škole deca izađu kao plivači, a da ta neka nova generacija dođe i upozna se sa ovim letnim sportom. Upravo ono što verujem da posebno zanima naše ljude i posetioce našeg portala jeste osnivanje plivačkog kluba i vaterpolo kluba u našem gradu. Dakle, upravo će oni na neki način možda da budu ovde najviše zastupljeni u bazenu. Pa kao što svi pirotski klubovi imaju svoj dom, mi smo se iskreno nadali da će ovaj bazen postati dom i nekih drugih klubova. Veliko je interesovanje za plivanje, za vaterpolo, evo imaju interesovanje i za to sinhrono plivanje. Potrebna je određena edukacija, neki klubovi postoje malo duže, plivački klub par godina, znate da je u toku letnje sezone imao fenomenalnu školu plivanja svakog leta, gde bude po 200-300 deteta koja uče da plivaju, vaterpolo klub i on, ofromljen pre, ne znam, dve godine, poseduje opremu, sve ono što je potrebno za rad, trenutno se radi na edukaciji trenera, ipak je to nešto novo za nas. Ono što je najbitnije da su svi oni željni da uče, sinhrono plivanje, evo već imamo kontakte sa klubovima iz okruženja, znate da su na samom otvaranju bile devojčice iz sinhronog kluba za sinhrono plivanje iz Niša i oni imaju neke svoje želje, hoće da nam pomognu da se otvori klub, da deca pirotskog kraja imaju
neke nove klubove i mogućnosti za bavljanje nekim novim sportovima. A to je upravo obećao i predsjednik Vaterpolo saveza Srbije, gospodin Krivokapić, proslavljeni AS kada je bio ovdje na otvaranju. Ja mislim da sada Pirot jasno stoji na toj nekoj karti u Srbiji šta sve ima i šta sve može da pruži. Mislim da je bio pravi potez opštine Pirot izgraditi jedan ovakav bazen, pored svih ostalih priča. Mislim da su gosti koji su bili na otvaranju ipak onako kompetentno rekli šta je ovo. Šta sve ovo može da pruži i u sportskom i u turističkom smislu. I opet se zahvaljujem svima onima koji su eto omogućili da ovaj bazen izgleda ovako kako izgleda, da ljudi kompetentni iz tih nekih branši mogu da kažu da je možda jedan od najlepših objekata u Srbiji. E, samo da kažemo još i to, kada se mogu očekivati prvi treninzi plivačkog kluba i vaterpolo kluba ovdje? Ako uspemo danas da sklopimo ovaj raspored, obavestit ćemo vas. Naša ideja je da sve to krene od ponedeljka. Svi oni koji su zainteresovani i za plivanje i za vaterpolo javit će se na bazenu, već neko će im ovdje dati informaciju. Još uvijek ne znamo ni ko će sve doći, koliko dece, koliko od njih je plivača, ne plivača, kojeg su godišta. Mislim da će malo u početku biti problema, ali opet se nadam da će eto u tom nekom narednom periodu da se sve to iskristališe, da dobijemo eto ozbiljne klubove koji će eto možda jednog dana iznedriti neke šampione. Opet bih želeo da ponovim, trudimo se svih ovih dana da ljude po samom dolasku na bazen uputimo šta treba raditi, kako raditi. Postoje oni flajeri koji jasno pokazuju neka pravila ponašanja ljudi, mislim da moraju to da prihvate. To je neminovno, vjerovatno ćemo možda i u toku naredne nedelje postati malo strožiji, jer puno je stvari koje treba uraditi kako bi ovaj objekat opstao, kako bi bio i čist i bezbedan za sve naše posjetitelje, tako da ih opet molim i apelujem da se ponašaju u skladu sa pravilnikom, sa pravilima ponašanja na bazenu i da eto sve to poštuju. Tokom prepodneva nema mnogo ljudi na bazenu, ali sam čuo podatak nezvanično da je recimo juče bilo preko 500 ljudi ovdje popodne. Pa jeste, ja kažem, za 7 dana prodati negde oko 5000 karata, to dođe 700-800 karata po danu. Opet kažem, veći broj kupača u popodnevnim časovima. Mi se stvarno trudimo da i taj prepodnevni deo nekako i nekim sadržajima obogatimo. Mada moram da kažem da je u toku prepodneva bude dosta ljudi. Ono što mogu da kažem da će od naredne nedelje bazen raditi od 6 sati ujutru, tako da će za sve one ljude koji hoće pre posla da dođu eto malo da se rekreiraju. Ja mislim da je pola sata ili sat na bazenu sasvim dovoljno za neku dobru rekreaciju, da će eto imati mogućnost. I opet kažem, raduje me to što u prepodnevnim časovima u svakom trenutku imate po 20, 30, 50 ljudi na bazenu. Upravo ste vidjeli dečicu iz osnovne škole Sveti Sava, radimo edukaciju sa tom decom, od naredne nedelje i one će krenuti sa tom obaveznom školom plivanja u okviru svoje nastave, tako da mislim da je ta zatvoreni bazen pravi povod.